Dobrodošli u meditaciju koja će vas relaksirati dok sami hodate mračnim, nepoznatim i zastrašujućim krajolikom. Izvadite jednu slušalicu kako biste čuli ako vam se nešto prikrada. Šalim se. Malo humora uvek opusti atmosferu. Zauzmite pozu usrane grlice i dišite u ritmu svojih koraka. Ako ste u kolicima, dišite prema broju obrtaja, zavisno od modela kolica. Zapitajte se poluglasno, da li i tokom dana brinem zbog svih potencijalno zastrašujućih stvari. U autobusu, gde je verovatnoća za terorističkim napadom 0,03%, ili zbog saobraćajke sa fatalnim ishodom, za šta takođe postoji neka verovatnoća. Nemojte da brinete kada ne znate ni koliko procenata treba da brinete. Fokusirajte se sada na ono što mislite da je na vama meta. Neće vas istovremeno napasti manijak, vuk i razbojnik. A ako se to i desi, šanse vam rastu. Šta to na vama najviše privlači noćnog napadača? Da se niste malo precenili? Takvih kao vi u ovom trenutku samo u vašem okrugu ima još barem nekoliko. Gde piše da je baš vaš telefon najskuplji, vaše sise najveće i vaš narkoman najočajniji? Ne vrti se baš sve oko vas, mada znam da vama tako deluje. Sada zamislite da ste vi strašni svemu oko vas. Vaši nokti postaju kandže, očnjaci rastu, oči sijaju, a odeća je načičkana otrovnim šiljcima. Vi ste superheroj i baš ste raspoloženi da nekom prestupniku userete veče. Ako vam nešto privuče pažnju, ustremite se celim telom na tu stranu. Šta god da je u pitanju, prepašće se od vas, jer takva reakcija nije normalna. Ne dozvolite da vam koncentracija popusti dok se približavate sigurnoj i dobro osvetljenoj deonici puta. Nešto u vama vas tera da tih par desetina metara pretrčite, ali vi znate da se od straha ne beži, nego se on pobeđuje. Vi uživate u ovom mraku. Zastanite na trenutak i pogledajte oko sebe. Iznatiženje. Primetite sve ono od čega ste u strahu uvek sklanjali pogled. Osetite pozitivne efekte vežbe. Planirali ste da ovo bude jedan neprijatan put, a ostvarili ste pobedu dana. Kada budete u tišini doma svoga mirnog zdanja, pazite da ne isprepadate svoje bližnje tim avetinskim mirom kojim zračite. Postali ste fantom noći i od sada ćete rado i redovno ići nezgodnim trasama i tako uvećati šansu da vam se ništa loše ne desi.